I gdje se ljudi, evo nas ponovo u Need for Speed Most Wanted, ovo će biti malo drugačije, naravno, dobrodošli na moj kanal. Danas imamo nešto drugačije u planu, a to je napucavanje auta. Sada, ovakvi videi će, onako, nećemo baš ovo smatrati ozbiljno, malo ćemo se zajebavati. Kad to kažem... Malo ćemo auta koje budemo napucavali onako blago rečeno nakaziti. Ali eto. Dakle, ovo je pa dobro ne baš ono, to je prva epizoda, ali već imam jednu epizodu napucavanja auta. To je bio onaj onaj SLR McLaren, da, dok sam se sjetio. Mercedes. Da ne bude zabune kod ovdje McLaren. Nije, to je Mercedes samo. Samo je to motor od McLarena. Zato piše tu McLaren. Nebitno. Evo već sam pripremio ovdje. Koje ćemo auto, kao što vidite, Fiat Punto. Znači, idealno auto za unakazit ga. Znači, stvarno ovo je idealno auto. E, ajmo krenuti. Stok, evo vidite kako izgleda. Ovo, moram, pošto ovo je, piše ovo showcase, da pristajem 3, a meni je na trici, onaj, na prapsu snimanja. A moram ovako. Nekad ova miš neće da se pojavi, tako da. Ovaj body kit nećemo. E, ovaj da vidimo. A on je nekako, više ovdje malo širok. Ovdje ga malo ono suzio. Poprilično ružno. Zna se šta ćemo uzeti. Evo ovaj treći. O, mislim, ovo ne izgleda možda toliko loše. Ne, ovo je zapravo okej. Okay. Idemo. Može. E. Joj, gledajka. Znači, već smo ga nakazili. O, što? Sunce ti kalajsano, šta je ovo? Gledaj body, gledaj mu nazad. Nema, uništili smo ga odmah. Ovo... Najveće što može. Aj, može ovako. Dragon, e. Ovo... Za njih imam... Ovi... Ovu ideju, dobro. Inače, što se tiče ovih felgi, nisam bio nikad ono majstor u biranju, tako da... Ovo ćemo staviti karbon. Stavit ćemo ovo. E, put. Ovo. Ili ne. Dual. E, ove dual. Znači, bože. Znači, srećom ovo se ne plaća. Ovo ćemo, imali ovdje onaj... Da ne bi bilo zabune, sve na maksimumu. No, sve na ultimate. E. Hajmo... Custom. Ovako, hoćemo ovako.
Ili ovako. Nekako pink. Ajmo uzeti ovako. Znači ima li ovdje... Ima body, ima li body flame? Fazon. Ima ga, evo, aha, evo ga, body flame. Ipak... Ipak ne, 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 moramo se vratit na paint. Ako ovo ne valja, da imamo na stavke. Metallic pink. A dobro, zapravo nije to. Znači nećemo body, nego ovaj normalni flame. Evo ovako. To može drugi... Može ovako crno, a unutar bijelo. Može. E, to je to. To je to. Ovo, majka moja, što smo uradili. Ovo, naravno, pink. Ovako, znači, da se cakli. Ovo, naravno, dark pearl, da vidimo, blue, red, yellow, koral. Dikos ništa, sad ajmo. Nič nije. Ovo odmah promijeniti u bijelo. E, za ovo već imam ideju. Gdje mi je... Moram ovo na F. Na F tražiti. Fidanca. To sam kod jednog vidio. Da je na ovakvom sličnom... puntu stavio fidancu. I ovdje ćemo fidance. Šta mi je? Fidanca! Numbers, ništa to. Mislim, ovo ne treba. E, to je to. To je to. I da vidimo još jednu. Brate. Ovo je... Mislim, ovo je definitivno underground style. Ali ovaj bodykit, brate. Ali gledaj ga, molim te. Gledaj... Ali nazad, inače ne volim ove ovdje, evo, pokazujem mišljenje ovdje. Ove kao prednje spoilere, kako se to zove već. Ali ovo nazad, roko, oj, hljebe i bože, ovo nazad je... Ubija ga. Izgleda ko kutija jebena, brate, ko kutija. A eto, to je to, još jednom da ga vidimo, ali gledaj, nije ni spor, boga mi, ružan, ono, po izgledu, ono, dalo bi se, ono, malo diskutovat, ali okej. Gledaj, top speed, ono, okej, dobar je. Na ubrzanju, na maksimalno, na maksimalno handling, skoro na maksimalno. Brate, ovo je... Možda je auto ružno, ali... Definitivno nije spor. Eto ga ljudi, to je bilo to. Hvala što ste gledali, naravno like, share, subscribe, like always. I... Ćao. Samo. I...